Druga stvar, što mene nervira, tu si, svi su, bila si svima dobra i nama i svima, kad si ispričala svoju tužnu priču, gde smo te svi razumeli i sve ovo, sad nema niko razumevanja više za tebe. To meni ide na kurac, ali mogu ja to da pričam, jer mogu sebi da uskočim u usta, da sebi, jer boli kurac generalno za vas, ali mi je krivo što svi pričaju o nekoj pravdi, ovom onom, ali pričaju o pravdi šlihtajući se, da ne pričam mnogo, razumeš? Pa gde ste sada razmišljali o toj Viki za koju ste svi imali opravdanja, šta ti se desilo u životu, zašto si krenula tim putem, ovim, onim? Ne, većina njih će sad kazati kurvetina, razumeš? Pa ne, o tome ti pričam. Zašto su ljudi takvi? Kad je bilo dobro da svi imamo samilost, da plaču tu na tvojom sudbinom, bili su dobri svi. I da region sluša kroz šta si prošla, da se svi saosećaju s tobom. E, a sad, pošto si se zaljubila, to što se ponašala tako glupavo, bahato, baš me briga, ja ovo, ja ono, sama si kriva do duše za to. Ali opet, i ti govnari koji su imali razumevanja za tebe, sad nema više niko razumevanja za tebe. Sad ću kao, koju jebe mater, kurva, razumeš? Ti više nisi ona devojka koja je proživjela sve šta je proživjela. To je reality, džavolska posla. Ja znam kako to sve ide. Ali čutim, razumeš, ne mogu ja pričati o tim stvarima. Znam, ali ja više ne mogu. Ja te razumem, ne možeš. Ja da budem ovdje na lekovima po 15 dana, da se osušim, da spavam. Da, ali to je tvoj, ti možeš da kažeš da nećeš lekovima. Znam, ali ja ne mogu da funkcioniš. Što si se zaljubila ovdje bila? Ne, nego zato što mi više muka od svega, ne mogu više ti to što. Ali vidi. I još dodatno to. I meni je muka. Ali, devojko, onda se ne ulazi u nešto i ne potpisuje se ti. Jesi ti retardirana? Nisam. E pa onda čuti, snosi posljedice, ko što ja snosim posljedice svojih sranja i prethodnih realitija, pa sam ponovo ovde, tako ti sad, da ne bi došla u moju situaciju do godine ili ne znam koje godine, da ponovo uđeš u svo ludilo pa da nema kraja, čuti, stegni zube, ono ako si potpisala, a nisi retardirana, kažeš, da tvoj potpis ne važi, čuti, odradi što imaš, uzmi neki dinar, započni neki život nov, prestani s tim kurvarlukom, tim budalaštinama, otvori nešto. Pa sve to, lepo je to, opet ti kažem, to, vidi, ja te razumem što hoćeš da ideš kući. A ti opet kažem, ni to nije rešenje da ideš ovakva kući. Da ideš kući, gde si nervo rastrojena, gde lupaš vrata, prozore, gde si ovu devojku prebila, ni krivu, ni dužnu. Možeš sebe da popraviš, da se pokaješ za nešto, da se izviniš kome treba, da se otkačeš te budale. Razumeš? Da izađeš odavde kao neko ko se popravio sutra, da neko onda kaže, evo, ova devojka je grešila, evo, došla sebi jebati. Najlakše otići kući. Najlakše odiš kući i to je to. Šta ćeš da radiš? Da se kurvaš? To je budućnost. Jel to vizija? Si zato ušla u reality? Mogu ja kupiti svoje zdravlje, onda ti meni mislim. Znam, ali čekaj, ali si zato ušla u reality? Ne znam, ja što sam ušla. Pa, eto. To je još gore. Znam. Moraš snositi posljedice. Opet ti kažem, ja u 45. godini snosim posljedice svojih glupih postupaka iz prethodnih realitija. Tako da ne došlo u tu situaciju. Ćuti to, odradi još što ima. Jer se ugasi kod ta čaprička i još pa ćeš sama izaći. Raskini s tom budalom, nemoj da pričaš sa njim. Ne ulazi sad, imat ćeš možda u početku kao šta, kako važi, nemam odgovor, nemam komentar, ćao zdravo. Neš nikom biti zanimljiva. Razumeš? Ponašaj se normalno. Razumeš? To je jedino, ako se toliko zaljubilo ovog idiota da ne možeš da skontrolišeš. Mislim. Ja nemoj pogledati da shvatiš, meni on simpatičan ovako sa strane kad gledam, ali ja veću sirovinu u životu mom nisam vidio veću seljačinu. Znači to ponašanje je meni, ti stavovi o ženama, o tome, vidi čovjek odaje iz pećine, došao ne iz Švajcarske. Švajcarska koja je zemlja liberalna, gde se znaš,
Ja sumnjam da on sa Švajcarcem priča tako ko što priča ovdje s nama. Švajcarsku kad tako priča, odveli bi ga u ludnicu. Ti stavovi, žene, ovo ono, kurve, ključevi, brave, mislim, čak nije normalan, razumeš? Tebi niko ne trebi, prestao da piš leko, što će te, niko je psihijatra, nemoj da ideš. Čovjek koji sam sebi ne pomogne, ne može mu niko pomoći. Dok ti u sve u mozgu tvom, da ti klikneš da kažeš, ja sam u prethodnim reality, ja već bi petoro, šestoro i šutirao, možda i neki šamar lupe, ali eto, kontrolišem se. Razumeš, ti možda da napraviš to, da se kontroliš u 20 neko, evo ja krenu da se kontrolišem u 44. godini. To je u 45. sad. Ne može, moraš nositi odgovornost za život svoj koji vodiš. Za budućnost tvoju, za sve. Ćuti odradio, vidi, ovo su đavolska posla, vidi, ja, ako te neko, ja sam iz des realite izašao, ako te neko razume, ja te razumem što ću kući. Ja sam 10 puta izlazio odavde. Reality je stvar gdje mladi ljudi dođu, ženi, slave, da novca, popularnosti, da promijene svoje jadne, bedne živote. Kod ima 10 puta gori devojaka kao tebe, samo što se prave glume finoću neku. Ti si makar rekla ko si, šta si, čime se baviš. Razumeš? Ima ovdje gorih od tebe, samo što ćute, razumeš? Glume mi tu neke budale, nebitno, nek rade šta hoće. Reality je đavolska stvar, dete. De, svoje živote smo dali na dlanu da nas osuđuju, da nas vole, da nam sude na osnovu naših postupaka. A prikazujemo sve najgore što postoji. Ovdje ništa dobro niko nije pokazao. Mi morališemo nad tuđim sranjima. A ko smo mi? Ista govna koji ljudi koji prave sranja. Neki se kontrolišu, neki su tu za velike pare, bole i kurac. Ima i normalnih, nismo svi. Ima par normalnih tu ljudi. Ima ljudi koji rade zbog realitija, sve sami se utripuju da režiraju i vide od kako vetar duva, od produkcije, od pitanja novinara do pitanja gledalaca i tako se i oni postavljaju, imaju svoj stav. Razumeš? Retko ko će kasti tu, znaš. I u suštini, većinu tih ljudi boli kurac za sve vas. Koji kao sekiraju se za vas, za ovo, za ono, tu su da kenjaju za crnim stolom, da preko vaše grbače i vaše nesreće iznesu svoj stav kako oni nekog brane ili kude ili ne znam šta. To je sve jedno sranje najobičnije. Jedno sranje najobičnije. Kogod je ovdje, taj se bruka grešku jednu da nije naveo. Ovo Anđela, devojka fina, kulturna, normalna. Vidiš da tu dete iz neke dobre porodice, razumeš? Pa je samim tim sramota što je ovdje s nama. Ovdje lažu, većina ljudi laže. Predstavlja se lažno. Lažne stavove imaju. A napolju žive možda gore nego ti. Razumeš? Blud. Blud, nemoral. Šta se ovdje prikazuje? Šta je ovdje? Šta su glavna pitanja? Za blud i nemoral. Žena prevela muža. Ti ovaj se seksate. Ovi isto haos, svađa u vezi. Ovi ovo. O čemu se radi ovdje? O bludu i nemoralu. Nema, jer vidio da je neko dobio pitanje, ja baš ste bili divni, baš ste bili super, baš se lepo družite. Ne, to nikog ne zanima. I od nas u gori samo ti koji, kad neko kaže kao imaju fanove, zamisli mi imamo fanove. Zamisli ti imaš fana, šta si ti to prikazala da imaš fana? Šta je Dalila prikazala da ima fana? Šta, svi mi, car ovaj, svi do jednog od nas da uzmeš tu sad, da nas poimence, šta smo mi to prikazali da ti imaš fana? To je taka uvreda. I za nas i za te ljude. Zamisli, neko je naš fan. Jel ti vidiš šta mi radimo ovdje? Šta, kako su ovdje ljudi ponašali? Svi mi do jednog. I stariji, i mlađi, i komentatori, i ovi što nisu napravili jednu grešku. Spate, bre, tamo ko sardine, bre, smrdi, buđavo. Jedemo, kad jedemo, sad će još malo nazvučika, ajmo svi za sto! I kao mi imamo fanove, bogati, fanove imate,
I steram kurac u fanove, razumeš? Ok, ljudi koji te podržavaju, koji se ne vezuju, koji to gledaju s neke perspektive, to je sve ok. Ali neko da bude fan, fanatik neće, to nije normalno. Imaš te pačeće, podržavaju Matejinu i Tarinu ljubav koja ne postoji dve godine. Imaš ljudi, razumeš, ljudi gledaju to i podržavaju nekog, slažu se i stavio, ali nisu opsednuti s tobom. Razumeš što ću ti kažem? Sve to boleština, jedna velika. Ali si ušla u to, završi to, imaš sreće što si prvi put ušla i verovatno posljednji. Uzmi to, završi, odradi, ignoriši ovu budalu, pokaži da si normalna devojka, ko što znaš da budeš normalna. Kad prođe malo vremena, popričaj s tom Marijanom, izvini se, kaži, ne znam šta mi je bilo u pizdu materinu, poludela sam ovo ono. Pokaži ljudima koje sutra treba da upoznaš i pokaži tvojim prijateljima da si normalna. Da možeš da budeš normalna, menja. Ako nisi normalna, menjaj se, eto. Imaš priliku da te svi gledaju da se promeniš. Ne mogu biti. Ne mogu, Pa, ne, da si i šta kad izađeš? Kako god, samo da nisam ovdje. Dobro, da. I šta onda? Ne, u tom ću da radim. A, pa to lepo. Dobro, Viki, ja tebi još nešto mogu reći. Ti si malo prosta i glupa devojka, kao i većina ovih. Nisam ja, tebe se razumijem, sve to razumno, ali ja ne mogu da izdržim. Dobro, ja te razumijem da ne mogu da izdržiš, ja tako isto. Ali sam da ti kažem, glupa si. Sama si sebe dovela u ovu situaciju. Znam, ja. Da nisi sama sebe dovela u ovu situaciju, normalno je da izađe čovjek odavde i da lupaš, kaže, otvore vrata, mamu vam jebem i vama i realitiju. Devojko, sama si dovela sebe u tu situaciju. Ko što sam ja sebe doveo u tu situaciju sam. Da napustim bez veze reality, pa da se vratim, pa da uradim šta sam uradio, pa da završim, znam, ja sam to sve sam. Ćuti sad i snosi posljedice. Ti imaš priliku sad ovo da završiš i nikad više. Ignoriši te ljude, evo, spavaj tu. Spavaj tu dok li god dođeš, dok ne dođeš sebi. Preseli se. Ignoriši tu budaletinu, razumeš? Sjedi tamo, ćut, bole te kurac, sprdaj se nešto samo sa sobom. Meste pite i u pičku materinu. Teraj ih u pičku materinu sve. Znači šta je to? Imaš na grbači tu. Pri tome, kad nešto potpišeš, to jebi ga možda snosiš i posljedice. Razumeš? Ovo je đavolska igra, dete, ja sam ti rekao. Ja to najbolje znam šta je realitet. Zato se ja i nerviram i nemam lepo mišljenje o svemu ovom. Ja znam svakog ovdje kad laže, kad zine, ali se ćutim, nešta da govorim. Nisi ti ovdje najgora, veruj mi da ima gorih. Napravila si tu grešku s tom Marijanom, to i to što si zaljubila, imala seks, šta ima veze. Bole te kurec. Bio bi ga zaljubila si. Ali greška je što si ovu devojku tako krvnički napala. Ostani tu, izvini se, promeni se. Izvinjala se. Da. Smisli nešto. Ne znam šta da ti kao, vidjet ćeš. Ako ne možeš, naravno da će te pustiti kući. Šta će? Šta će s tom? Sigurno im ne trebaš tu kao neka biljka. Po meni to nije normalno. Svako ko ima pola kuće, kogod pije te neke lekove, marš napolje u pičku materinu. Šta je ovo? Umobolnica? Pola kup, ljudi, devojke, 20 godina piju lekove za smirenje i to. Sere vam se u živote. Jebo te, živo da te jebo. Ja vam ne razumijem to. Ne razumijem u pičkuma. Ne mogu. Ja nisam popio lek za smirenje u životu, lebac te jebo. A nervozan ni ja budem i besan i padnem u depresiju i svašta, ali opet. Jebe mu, mate. Jebe mu. Na šta to liči? Idem da... Joj, majko, ti jebem i u životu i da ti jebem. Vidi, ako neko zna kako ti ja znam, veruj mi. Veruj mi, sam da sad razmišljaš, sam da si kod svoje kuće, da si u svom krevetu, da ne ustaješ iz kreveta tri dana, jedno, sve muka ti, same sebe se gadiš. Muka ti od svega, imaš osjećaj sramote, svega, znam sve, nemoći, sve znam šta ti prolazi kroz glavu.
a ne možeš da kontrolišeš bes. Strašne stvari. Nije ovo, svi misli igra. Kaka je igra? Meni smeta, meni ne smetate vi. Vi ste meni debili, pa ste mi debili, razumeš? Meni smeta koncept realitija, svega toga. Ja se toga gnušam. Iako ja nemam nijedan problem, mogu da radim, malo te nešto, ne moram ni da mogu da spavam ceo realiti. Ali opet, sam taj koncept me guši, sve me to guši. Guši me kad bi neko preko... Ušao u sve to, tako glupav, i uvek sjebem se, ali hvala Bogu sad zadnji put i u pičku materinu, izdržat ću kako izdržim, bole me kurac. Ja svaki dan, ti sad si u problemu, ja već dva meseca svaki dan ne znam kako nalazim snage, da ostanem, da se ne, čak sam se jednom spakovo okrenuo kući, teo da idem. Idi bre u kurac. Mo izađi, niko ti ne kaže, bole me kurac, izađi. Ja još 5 mjeseci da se ovdje kidam, da kupim zdravlje da mogu. Pa da, ali ti si sama to odlučila. Sama se odlučila da se zaljubiš u tog debila, šta ja da ti radim? Šta ja da ti radim? Kaže ti sam, da ne bi došlo u situaciju koja da dolaziš da odrađuješ. Ja ću da ga ubijem, ja ubijem. Da ga ubijem, zbog čega? Zbog čega što si bila? Ma nemoj! Ti si ga birala, šta ti to nisi, to što si ti glupa, pa to ti nisi primetila i vidjela, pa ko te jebe, što je on kriv, on nije dečko kriv ništa. To je na početku vaše veze rekao, mene zanima samo seks, ja mislim to neobavezno, ovo ono. Sjećaš ti kad sam ja na početku rekao, i ti si rekla i tebe to zanima. Sjećaš kad si ja rekao, kad smo komentarili, sam rekao, to je sve lepo dok se jedno od vas dvoje ne zaljubi. Sjećaš moj komentara toga? Ti si rekla, a mene boli kurac ovo ono. Ma vidi kurca sad. Ti si znala od početka na čemu si s tim. On je debil pa je debil. Znaš koliko tog čovjeka boli kurac. Ta je ušur, jali ti da bi postao poznat da mogu da jebe. Ide sa Zolom da snima pesmu. Čovjek koji ne zna da pe... Da ga Zola klepi za jedno 20.000 eura. Ti ne vidiš da je čovjek retardiran. Čovjek napravio frku zbog 6 bodova na Zadrgoviziji. Gestikulacija njegova, govor. Čovjek ne zna da komunicira normalno, da ne krene da maša rukama i da urla. Ko da iz pećine izašao? Ko ti sad njega ubiti? Što? Što čovjek ušao s tobom u seksualnu vezu? U kres varijantu, pa si ti zaljubila. Pa ko te bre jebe? Sad ti on kriv. Što bi ti njega ubijala? Vid kurca. Kako nisam jebote? Sad sjećaš li šta ste vi pričali na početku veze? Ti ni znala ko je on.